Dobra muzika, dobro raspoloženje, a kako biti i dobro raspoložen, imati pozitivne emocije i često čujemo nemoj da budeš pesimista, budi pozitivan, depresija, anksioznost, sve su to neke stvari, možemo reći slobodno, bolest 21. veka. Znamo da mnoge poznate ličnosti žele da budu slavne, a onda kada to postanu, kako se izboriti sa svim tim? Najbolje o tome će pričati u narednih nekoliko minuta profesor dr. Jovan Marić. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našao, ali sad pošto je tema tužna, jer je u pitanju depresija, onda kako sada kažemo da smo srećni i zadovoljni, treba pričamo o tugovanju. Evo, odmah da napravimo razliku malu. Imate tugovanje i depresiju. Znači, tugovanje bi bilo onako nešto tako reći normalno kad nešto izgubite. Kada imamo konkretno neki problem. Pa recimo smrt u porodici i tako dalje. Pa onda evo, vi ste u crnom, da li ste se namjerno obukli zbog depresije, ali ja ću reći, crnina se nosi ne slučajno posle smrti bliske osobe godinu dana. U nas, u Srba, kao što znate. Ako nas žena kada želimo da budemo elegantni. Ne, ne, to je druga priča. Da, slažem se. Znaš to plavuša zbog kontrasta, ali to je to. Nego, znate, imamo 40 dana, to su neki običaj, pa 6 meseci, ali godinu dana. Zašto godinu dana? Zato što se zna iskustveno da će tugovanje, tuga, to još nije prava depresija, trajati godinu dana posle smrti bliske osobe. Izvini, molim te, da se nadovežem na početak. To je običajno. Rekli ste tugovanje i depresija isto. A sada ste rekli tugovanje, pa posle toga ide depresija. Da li je to pod obavezno? Pa, slušajte, ako dugo traje to tugovanje, dakle, prvo dođe tugovanje, to obično se smatra gubitak. Znači, gubitak posla, ljubavi, smrt neka. I uobičajeno da posle toga smo tužni. I malo smo tuga. Ja, čak jedna moja prijateljica, ovo je simpatično što ću vam sad ispričati, dakle, bio sam ambasador 2 godine u Nigeriji, jedna moja prijateljica imala ljubavni raskid, pa tako malo tužno, u stvari on ju je ostavio i ja je sad nešto tešim, šaljem je neke poruke, pa kažem, moraš izživeti svoju tugu, dakle, to je dobro, pa onda kažem, patnja je plemenita emocija, ona umudruje čoveka. Pa ubacim još Ivu Andrića koji je rekao najbolji sam kada sam očajan. Pa nema velike umetnosti bez velike patnje, najčešće ljubavne. Znamo to tamo, Puškin, Majakovski, bla, bla, bla. Dobre, ali kaže da se čovek i oplemeni kada pati, o tako? Naravno, zato što je patnja plemenita emocija. Rekao sam, postanete mali filozof i sve, ali šta hoću da kažem, znate, sad ovo kucamo brzo, pa napravimo neku, to se zove lapsus kalami, greška u pisanju, ima lapsus lingve kad napravite omašku u govoru, a ovo je omaška i dakle ja kažem, patnja je plemenita emocija, ona umudruje čoveka, izostavim slovo R i dobijem patnje plemite, ona umuduje čoveka. Ima istine, da. E sada, hajde da napravimo razliku... Kakva reč? Da. Hajde da napravimo razliku između tuge i depresije. Kada smo tužni, uglavnom imamo konkretan razlog. Kada smo depresivni, često čujemo ljude u našem okruženju da kažu bezvoljan sam, a prosto ne znam zbog čega. Stalno plačem, a ne znam zbog čega. Prvo da kažemo simptome. Dakle, simptomi su nekoliko dominantni. Česta plačna stanja, znači suze gotovo dođu same od sebe. Znači, jeste bezvoljna, znači nema energije da ustane, da se umije, teški depresivni pacijenti, a kamoli da nešto još dodatno radi. Radna efikasnost nula, gubitak apetita, znači gubi se na težini, često vidimo po ženama, dođu žene, tako češća je depresija 2 puta nego kod muškaraca, kod vaš žena. Pa onda vidimo nisu ovoga. Pa tačno znamo, znači, izraste kosa 2 meseca i koliko izraste, kod vas nije mnogo izraslo. Meni, ja sam juče farbana, profesore. Mene ne vidi. Jako zadovoljna. Ali se vidi mala razlika u tom. To je namerno. Dobro, to je namerno. To je boja takva. Nisam u toku što se malo sede i tako da jedno vreme bilo moderno i malo sede. A šta je uzrok depresije? Znači, i po tome vidimo koliko traje. I sad, znači, to su simptomi. Imate još nesanicu. Naravno, rizično, dragi gledalci, zapamtite, kod depresivnog bolesnika, rano jutarnje buđenje. Znači, spava, može i da zaspe tu i tamo, ali se budi u 4-5 sati ujutru. To je relativno rano. I onda, novi dan, nove muke, nova patnja, izvršava se samoubistvo. To je katastrofa. To su teške depresije. O tome i pričamo. Znači, pričamo o depresiji. Tugovanje je ovo.
malo bezvoljan, malo tu i tamo zaplače. E sad, ja sam pisao jednu knjigu, celu o depresiji, više sam knjiga napisao o depresijama, ali jednu sam naslovio Depresija – očajnički krik za ljubavlju. Pa često kažem, najbolja zamena za psihijatra je ljubav. Pa kod depresivnog bolesnika imamo, zaista često otkrijemo nedostatak ljubavi, partnerskih odnosa, porodične ljubavi, članova porodice i tako dalje. To je jedna varijanta. Imam jednu knjigu, kad već o tome pričam, Ljubav, seks i depresija. Znači, to najčešće kažem, to je ženski redosled. Ljubav, proljubav, pa onda seks, pa depresija. Znači, ako nema jedan i drugog. Muški je obrnut često. Seks. Može tri puta seksa, ljubav da izbrišemo, pa onda depresija. Pa profesor je rekao seks, ja kažem. Ako bude... Tri puta seks. Ništa bez tri. Znate vi zašto je trojka? Znate, mi možemo da ostanemo na toj temi. Ne, ne, ne. Ostaćemo. Evo trojka. Šta? Zapamtite na čemu. Ne. Nećemo trojkama, nego... Ne. Trojka, simbol, trojka naše, srpsko tri. Znate to, sredinu ime Svetog... Znamo. Ne, u ime Svetog Oca, kako Sina, Svetog Duha i tako dalje. Ali, trojka, broj tri... I razni brojevi su sedmica, simbol, 69, znate ono, suasant, nef, 69, i tako dalje. Ali trojka je simbol muškosti. Zašto? Znači, vi žene, kad sanjate nešto... Mi dvojku. Ne, kad sanjate trojica me jure, trojica ovo, ono, nešto, tri, to je konflikt sa muškim genitalijama, jer su muške genitalije... anatomski iz tri dela. To je Čika Freud uveo. To je Čika Freud uveo, tek da znate šta je trojka simbol, ali ja sam opet šalim u sastavu, kažem, jedno je prst, drugo je jezik, a šta beše ono treće? Kada je depresija bezazlena? I kada znamo da će proći i neće ostaviti neke trajne... Bezazlena je, po mom shvatanju, u dva slučaja. Prvo, ako nije genetski uslovljena. Znači, sad dolazimo do uzroka. Nije uzrok samo gubitak neki, to je reaktivna depresija, mi to tako zovemo, nego zovemo endogena depresija. Endogena depresija je genetika. I mi uvek pitamo pacijenta koji je depresivan da li je u porodici bilo depresije. A kako mi da znamo? Pa znate vi da li vam je neka tetka bila depresivna, deda, baba, i da li je bilo samoubistava. To je jako važno pitanje, jer ta duboka depresija, teška ili velika, kako je sada zovemo, major depressive disorders, neću s tim zamarati, nije pravilo 100% nasledne, znate, 100% nasledne bolje, ali predispozicija se nasleđuje i to su opasne, jer one mogu da vode još u dubinu ako se ne leče, pričamo posle o lečenju, i eventualno suicid, odnosno samoubistvo. I samoubistvo je, naravno, najdramatičnija stvar u psihijatriji, uglavnom depresije vode, duše 1% šizofrenih bolesnika i neki drugi izvršavaju samoubistvo. I ja kažem studentima i mladim lekarima koji dolaze kod mene na edukaciju, jedini susret psihijatra sa smrću je samoubistvo. Od šizofrenije se ne umire, od depresije se ne umire, od neuroza se ne umire, od psihijoznosti i tako dalje. Dobro, ali sve to dovodi u nekim slučajima do samoubistva. Jedino smrt, a smrt je dramatična za nas lekare, za psihijatre, to je samo samoubistvo. I zato je važna ta teška depresija. I drugo ste me pitali, kad je još depresija, ako postoje suicidalne ideje, samoubilačke ideje. I to je najvažnije po ovom shvatanju, po pitanju tretmana i uopšte komunikacije sa depresivnim pacijentom. Prepoznati da li postoji ili ne postoji rizik od samoubistva. I tada se ti to obratiti lekaru. I sad ću vam ja na brzinu reći, postoji pet faza, pet kaskadno stepenica, peto je realizovano samoubistvo, znači, nažalost, pacijent izvršio samoubistvo ili osoba izvršila samoubistvo. Prva faza je, život je težak. Znači, kad malo pričate sa nekim članom porodice, život je težak, mučim se, ma ko će više da živi, ne živi mi se i tako dalje. Druga faza je, život je težak, treba se ubiti. Znači, ne, to je elaboracija misaona takvog pacijenta, depresivnog, o njemu pričamo. Znači, treba se ubiti. On sve više razmišlja da ne samo što je život težak, nego se i treba ubiti. Treba ga skratiti. Treća etapa, vrlo važna, život je težak, treba se ubiti i znam kako ću se ubiti. Znači, u trećoj etapi, ta osoba već razmišlja, šeta tamo po nekom mostu. Ali razmišlja i govori ili samo razmišlja? I razmišlja, i ako ga pitate i malo čačkate, hoće i da kaže. Sa mosta bi skočila ili razmišlja o štriku nekom konopcu gore da se obesi, ili
proverava ima li pištolj, ne znam šta, ili mnogo često kod vas žena ili razmišlja o sečenju vena, pa koliko to treba da se iskrvari, ono, ili sprema 30-50 nekakvih tableta, pa vi pronađete 3 kutije tableta, strašno, nečega, jer će popiti 30 tableta u cijelu savu. Ali evo mi da pričamo... I četvrto je, nažalost, i ovo je važno kazati. Taj pokušaj četvrta faza je pokušaj samoubistva neuspeo. Znači, treća faza je znam kako ću se ubiti, razmišlja. Četvrti stepen je pokušaj samoubistva ili neuspeo. Znači, zasrkla vene, popila 20 tableta ili tamo neko, ali skočio, imao sam takav slučaj, skočio u dono, imate ovaj tamo koji spašava divno. Dobro, to su negdje, da kažemo, najteži oblici, to nećemo sada... Ali ne, to je važno zbog gledalaca, jako važno, zato što poslije toga mnogi članovi porodice, a poslije samoubistva imaju osjećanje krivice. Osjećanje krivice ih proždire zato što nisu uradili sve, nisu prepoznali taj apel fenomen. To se zove apel fenomen, znači pokušaj samoubistva neuspeo. I šta je sad važno? Kod onih koji su pokušali samoubistvo, statistika kaže, i kod onih koji su realizovali samoubistvo u onoj petoj fazi, 50% njih su prethodno neuspelo pokušali samoubistvo. Znači, popili 20-30 tableta, malo muka, ovo, ono, ne znam, spava, ne znam šta, isprani želudac i preživeo. Ali to je apel fenomen, mi to zovemo, za članove porodice, prijatelje, partnera, bračnih i tako dalje. Preduzmite nešto, pomozite toj osobi. Tako je. To porodica ne uradi, ova osoba se ubije, onda imate osjećanje krivice porodice. Što smo bili tako neozbiljni i misli to je neka njena histerija ili ko znači. A to su baš ekstremni slučajevi. Ali dobro, i to živimo, nažalost, u svetu i u zemlji. I moramo da kažemo i nekako da skrenemo pažnju na sve naše gledaoce, da ako imaju nekog u okruženju, dobro, te pažnju. Dobro, ja sam psihijatar i ti da se bavim. E da, s obzirom na muzička televizija i kod nas gostuju velike muzičke zvezde, mi ćemo danas malo govoriti o više ovim stranim. Oni su više i govorili o svojim stanjima. Možemo da pustimo i fotografije, pa jednu po jednu da prokomentarišemo. Britney Spears, znamo da je ona prošla zaista teška depresivna stanja, čak je i u jednom momentu htjela da se ubije. I ona kaže da je razlog ta slava koju nije mogla da podnese. Da, recimo, ja sada ne znam, ali neretko ima droge, ima alkohola u tome. I suicid i samoubistva, ustekli se da je razmišljao o tome, u alkoholisanom stanju kod žena, to je katastrofa. To je dodatni dupli rizik od samoubistva, pijanstvo, droga i pokušao, pa onda ne znate da li se overdoza predozirala ili je pokušao samoubistvo. Međutim, to su, znate kako, oni ako rano osoba doživi veliku slavu, veliki je to problem. Ne može da nosi, znači, samo mentalno jaka osoba, vrlo inteligentna po svatanju i obrazovana, zrela, može da nosi svetski uspeh. Imali ste naše, neću reći koja teniserka koja nije nosila svetski uspeh, jer je mlada postala broj jedan, Zarsko Đokovića, koji ume da nosi broj jedan. Dakle, potrebna je, je li tako, ta, da kažemo, psihička sprema. A hajde idemo dalje da pogledamo. Leonardo DiCaprio također, možemo slobodno jednu po jednu koji je imao teška anksiozna stanja. Nažalost, se čak jedan period i lečio. Danas sad to anksiozna, da, anksiozna stanja često ide, mi volimo to da napišemo anksiozno-depresivni sindrom. Dakle, ponekad idu ruku pod ruku anksioznost i depresivnost. I oni se gotovo i prepričaju, ali anksioznost je nešto drugo. To je neki nemir unutrašnji, neka napetost, već je to nešto potreba za nekim jurnjavom, za dinamikom i preterano, naravno, i onda dođe pad jednom slom i onda upada se ponekad u depresiju. Evo sad da gledamo fotografije, vidjeli smo Adele, Lady Gagu, sada je u pitanju Brad Pitt. Možemo slobodno zaključiti da su Anđelina, njegova bivša supruga, da su sve to negde poznate ličnosti koje su u jednom periodu bile broj jedan. Da, naravno, ovaj par... Kako beše ono se zvali. Ne, znam, nego ima bio, spojili su dva imena, ta Bridget ili kako se ne zvao. Dobro. Nije bitno. Ali znam za Anđelinu da je ona imala neko čudno detinjstvo i što šta i psihijatrijski, verotno, na neki način. Dakle, opet se vraćamo na to detinjstvo. Da. Naravno, u psihoterapiji, vi znate pravilo psihoterapije, završiti nezavršene poslove iz detinjstva. Ja kao psihijatar moram reći, ja sam rastao bez oca, pa sam
depresija je moja omiljena tema, jer sam ja blago depresivan, ali mislim da umem da to kontrolišem i nekakvim drugim stvarima pobeđujem sobstvenu depresivnost, uslovno rečeno. A što sam rastao bez oca, koga sam izgubio kad sam imao 3,5 godine, pa se i ne sećam njega, našao sam u knjigama da onaj koji je izgubio značajnu figuru u prvih 3 do 5 godina, oca ili majku, ima sklonost ka depresiji. Što zvuči vrlo logično, jer ste se emotivno vezali za neku ličnost, u detinjstvu je to našto dramatično, u 3. i 4. godini, kao što znate, odjednom te osobe nema. A dete još to ne ume da shvati. A posle 5. godine, ukoliko se desi ta vrsta gubitka? Posle 5. je malo blaže, ali do 6. Smatra se da dete postoje, pričali smo mi o tome, možda postoje 2 formativne faze u razvoju ličnosti, kasnije odraslog, da se ne kaže slučajno, dete je otac odraslog. Znači, prva formativna faza je od 3. do 5. i 6. godine, kad se pođe u školu, onda je sve malo drugačije, škola je nešto. I druga formativna faza je pubertet, od 12. do 14. kako kod koga, neko počne ranije, neko kasnije. To su 2 važne faze u kojima se formiraju bitne neke osobine ličnosti. Zato se ne kaže slučajno, do 14. godine dete se vaspitava, od 14. do 18. se usmerava, a posle 18. se samo razgovara. Znači, završena priča. Još od 14. do 18. možete da usmeravate, ali praktično do 14. je danas sve završeno. Pa ja bih rekla, u današnje vreme i pre 14. treba obaviti te neke... Verujem vam potpuno, jer mladi... Ali je pitanje, znate, ta obilje informacija, oni ne znaju, namerno sad pokazujem, znate na šta mislim, imaju enciklopediju na dlanu, oni ne znaju da izvrše selekciju šta je bitno, šta je nebitno, šta je važno, šta je u obilju toga. Vi pitate, jo, neki dan sam bio izbor misu, evo, to je lepa tema, bio sam tamo na izboru misu Domu sindikata, pored mene neke lepe mlade dame, ja pojavio se knez, ovaj pevač u fraku. On nas očekuje odmah nakon vašeg stvara. Odlično, odlično, bio je u fraku. Ja pitam njih, da li znate kako se obnuo? Jeste čuli za frak? Nisu čuli, ne znaju šta je frak uopšte. A koliko imaju godinu? Po 22, 3, 4. Pa dobro, ali da pitate za neke druge stvari koje alkohol piju, znali bi... Ma kako ne, cela ta priča je bila... Vesna Da Vinče, moja prijateljica, ja sam bio, rekao sam, i ambasador u našoj republici, pa je tamo bilo izbor Miss Sveta, pa sam priredio prijem našim misicama svoje vremeno i tako dalje. Znam se dobro sa Vesnom, ona me pozvala, bio sam tamo, čak sam jednom držao neko predavanje psihički teret lepote, ali nije to tema. I ona je to osmislila, da i ti možeš. Tako se zvala cela fešta izbora Miss, ona uvijek da. Ali to me podsjetilo na Baracka Obame, yes, we can. I uopšte crnci su imali Martin Luther King, yes, we can, da, mi možemo. To mu je bila slogan. Pitam ja ove mlade devojke, da li znate ko je bio Barack Obama? Nemaju pojma. To je zaista tužno, mislim. Šta elementarne stvari ne znate u životu. Nikad čule nisu. Ja kažem, eto, zato malo sam krenuo u neki dijalog i onda... Da, odustali ste. To je možda taj, da kažemo, teret lepote što danas negde svi samo žele da budu lepi. To jesu lepuškaste, one su neke pevačice i tako dalje. Ali hajde da se mi vratimo ponovo na našu temu depresiju. Malo pre ste rekli da ste vi negde blago depresivni i da sami negde pokušavate, vi ste prosto čovek koji je psihoterapeut, pa onda psihijatar koji zna kako se izboriti sa tim. Hajde da damo nekoliko saveta za naše... Zamislite da sam ja objavio jedan rad i ovom štampanu u časopisu, erotska aktivnost kao odbrana od konstitucionalne depresije. Sa idejom, opet Freuda, koji ima eros i tantos, zatim sam slučajno napisao depresija očenjačkih trik za ljubavlju. Dakle, 2 nagon ka zadovoljstvu, koji se zove eros i u širem smislu reći, nagon ka destrukciji, smrti, samoubistvu, agresiji, koji se zove tanatos. I sad, jedna je energija. I logična je priča, ako eros uzme svoju energiju, sebi i stalnost erotske aktivnosti, tanatos ostane kratkih rukava, znači nema smrti, nema samoubistva, nema agresije, nema ničega. Dakle, da prevedemo našim gledocima. Tako se prazni erotikom na neki način. Da se vratimo na ona moja 3 što sam ponovila s početka emisije. Znači, sve u stvari je... Sad ću da kažem, vi ste moj ovaj... I tako dalje. Dobro, ali... Reći ću bravo. Da zaključimo onda ovaj prvi deo razgovora. Pošto imamo još puno pitanja za vas. Kako sam prevazišao? Dakle, morate naći osjećanje zadovoljstva i morate stalno razmišljati šta je to što... Baš čini srećni.
što me čini srećnim, bravo. Šta je to što me čini srećnim? I ako to prepoznate, ako je to erotika, ako je to čitanje knjiga, ako je to šetanje po parku, ako je to gledanje filmova, kad sam ja bio mlad, po tri filma sam znao da gledam dnevno, to je bila neka faza odlaska u bioskop i tako dalje. Dakle, imate mnogo stvari, volite slušati muziku, ovi klinci sada stave ovo i pobegnu od realiteta i u kontaktu su. Ja sam čak opisao sam zavisnost od zvuka. Jer to je bolje zavisnosti, ali da opet nećemo to. Spremit ću se za ovu emisiju. Pročitala sam jednu statistiku da su posebno u tom teenage dobu, pubertetu, ljudi negde... Teenage ide do 19. Jeste, skloni depresiji. Kako čovek vremenom upoznaje sebe i što je zreliji, on je manje depresivniji. Se vi slažete sa tom statistikom ili ne? Postoje te faze različite. Znate kad je najveći rizik depresije? Naravno za vas žene. To se zove involutivna melanholija. Melanholija je melanos, holos, crna žuč. Je li to isto depresija? Naravno, depresija, ozbiljna depresija posle 50. 53. 4. 5. godina kad se završi menopauza. I zato se zove involucija, znači nastupa doba involucije. Pa se poveže ne samo hormonalni disbalansi kod žene posle menopauze, to je posebna tema, nego takozvani empty home, znači prazan dom. U 50. i 55. deca odu od kuće, jer su već imaju kod nas ne, kod nas je sve malo drugačije. I muž ode, verovatno. Do 30. Evo, i to se desi. Tako da bude empty skroz. I onda prazan dom. Empty home se to zove, sindrom toga. Otišli muž... A još ako dođe i penzija, koja dođe ponekad u 55. 55. 60. onda katastrofa. I onda dolaze kod nas psihijatara, to se zove involutivna melanholija. Vrlo ozbiljna možda bude tuga i takvoj osobi, znači, treba ponovo vratiti radost življenja. Da, znači, zadovoljstvo. Da ne kažem šta je zadovoljstvo i radost. Vi imate... Lep posao, stalno vam dolaze gosti, slušate muziku, dinamika. Moja teza je da treba živjeti dinamično. Znate, ako ste monotono, ono, pa, to je dosadno i tako dalje. I onda, našto imate neku priču? I kad je ljubav u pitanju, kaže, ljubav, ako nije uzburkana, postane bara. Voda koja ne drži, to je bara. Zavisi to, možda mi lavovi volim uzburkano. Znači, mora malo uzburkano, malo dinamike. Pa znate kako, evo, gledate vi neki film, ljubavni film, drama, kaže, idi, gledaj divan film. I sad šta? U filmu obično neki ljubavni trougao, neka drama, voli onoga, ima muža, vara. Opet trojka. Pa dobro, trojka ili može... Da, me omiljeni broj tri, ja bih različite, na različite načine, to ćemo diskutati zašto trojka, ali na različite načine, i šta sad na kraju, imate, zove se happy end. Happy end, sve se to sve sedilo i ima ona scena, oni zagrljeni, sve manje, piše the end, jel tako? Nije više zanimljivo za gledanje. Kraj filma. Oni su, kaže, dugo i srećno živjeli do smrti, ali to ne zanimljivo. Ali to je film, u realnom životu. Ali vam govorim, tako ja to prenosim na realan život. Znači, ako je dinamično, nekad dođe pacijent, kaže, profesore, ne mogu, haos, ludilo, ne znam gde mi je glava, ono, otprilike, ona priča sad namjerno, malo širim temu, mama kaže, tata je glava u kući, mama stalno viče, ne znam gde mi je glava, otprilike, ali, znači, ne znam gde mi je glava, ja kažem, pa dobro, što se bunite, živite dinamično, to je život, po mojoj nekoj definiciji, šta sad, mirno sedim, šetam, zelenilo, nema žive duše, i odmaram se i gledam, ma ja treba voleti ljude, ja volim ljude, ja sam se zalepio za misao Ive Andrića koji je rekao, čovjek se nikad ne može nagledati zvezdanog neba i ljudskih lica. Znači, ljudi su, pa Spinoza, homo homini, saceres, čovjek je čoveku svetinja. To je velika stvar. Znači, ja sam uvek pristalica komunikacije sa ljudima, a ne komunikacije sa prirodom. Sam šetam tamo, gledam zelenilo, gledam žubori potok, nema čoveka. Pa da vam kažem, u današnje vreme nekad mi je i lepše da pričam sa psom nego sa velikom većinom. Pa ne, lepo je biti sam sa sobom, to je neophodno, jer znate da ste dobro društvo ako ste sami sa sobom i tako dalje, to je sve u redu. Našto ako stvarate nešto, ako kreirate, morate biti sami, ali samoća i usamljenost, o, to su
vrlo blizu i vrlo dramatična. Usamljenost je dramatična ako doživite da imate raspad ljubavi, raspad socijalnih relacija, raspad porodice, pa nemate ni intelektualnu neki angažman stvaralački, kreativni, vi ste usamljeni. Dakle, samoća je lepa, a usamljenost je nešto totalno drugačije. Da se vratimo na početak, rekli ste da treba živeti negde u skladu sa sobom. Je li to možda poruka kako ne bi... Da, to je konačna poruka. Prepoznajte koja su stanja koja vas čine srećni. I nastojite da toga imate što više u životu. I sad, pazite sad opet, tužno ćemo, počeli smo sa depresijom, dakle, ljudi koji imaju 80 i više godina i koji su pred smrti, ostavili još malo života i radili su jednu statistiku, pitali 500 ili 1000 takvih ljudi, za čim žalite najviše šta ste propustili 80 i više godina. Znate šta su, zajednička crta za sve, jedino statistički zanimljivo je bilo, što nisam bio ili nisam bila više vremenski sa osobama koje volim i koje me vole. E, tu su svi osjetili da nisu dovoljno. Znate, imate decu, imate ono, pa niste, kad dođe kraj, što nisam dovoljno bio sa detetom i tako dalje. Dakle, negde da ispunimo svoje vreme onako kako se mi osjećamo, pa čak i kada želimo da budemo sami, možda je to prosto stanje koje treba da ispoštujemo. Jedno vreme, ali ja sam, kažem, pristalica komunikacije sa ljudima. Mislim da čovjek crpi najveća zadovoljstva iz komunikacije sa drugom osobom. Ali i negativnu energiju, profesore, složit ćete se? Pa onda nećete biti sa tim, nego ćete tražiti osobu koje su, evo ja, koji umeju svašta da pričaju. Šalim se, naravno. Da, od kojih možemo nešto i da naučimo. Naravno, narcizam nikada dosta i narcizam je pošast savremenog društva. Čuvajte se narcizma. Ali kad su me pitali, kaže, da li čovjek mora da voli sebe da bi mogao da voli drugoga, ja sam rekao, koga ste vi to pitali? Pa ja imam rečenicu. Onoga dana kada sam počeo da volim sebe, začela se najdivnija ljubavna idila na svetu. Dakle, to nije egoizam. Ma, to je narcizam. Egoizam je kad mislim samo sebi dobro, a zapostavljam potrebe drugoga. Taj dodatak je jako važan. Znači, sve u redu da čovjek misli sebi dobro, ali ne smete zapostavljati potrebe drugoga. I dati sebe drugome. To je jedan Filotimo, vrlo lep, human princip starogrčki, pravoslavni Filotimo, jedan čak je udruženje za versku toleranciju, neću vas ti zamarati, koje zove Filotimo, dati sebe drugome. E, to je velika stvar. Pa to je nešto najlepše što može da se desi. A da ne tražimo ništa za uzor. Tačno, da ne tražimo, jer je danas došlo vreme da ja tebi, ti meni, koliko ti ja tebi, toliko očekujemo tebe, to je pogrešno. Najlepše je osjećaj kad meni bar, kad volim i kad dajem. Ne treba mi ništa. To je najlepše osjećaj. Da, ali često čujemo rečenicu onoliko koliko ja mogu da dam, nikada ne mogu da dobijem i onda je to problem i, jel tako? Pa to je, zato je taj tržišni princip u kome živimo i melje nas njegovo veličanstvo mister dolar ili euro ili šta znam, dinar i tako dalje i to nije dobro. Jovana ima jedno fantastično pitanje za vas. Mi smo se to pitale celo jutro, šta se to dešava, nećemo spominjati brend zato što nisu uplatili novac kod nas. Jeste, šta se dešava u ljudskim glavama kada se otvori neka nova radnja, neki novi butik i da svi pohrle kao da se za džabe daje, kao da više nikad neće ćemo postojati. Nećemo ga spominjati jer nisu. Šta se to desi u ljudskom mozgu? Možda dobijemo pile neko. Da, ma znam, pile, banane i tako to. To se raspradalo. Ispratio sam, čujte, ali sam čuo jednu tužnu ženu, mislim tužnu priču koja je rekla, evo stojim ovde u redu, ne znam, 5 sati ili 10 sati od noći, od zore, jer imam dva deteta, samohrana, sam majka i konačno da im nešto kupim što žele, a što ne mogu da im kupim, da ih obradujem. Tužna priča. Ali nije to samo to. Ja sam sreća da sam živeo u Americi godinu dana u Njujorku. Tamo oni imaju neki crni petak tamo pred Božić, odnosno kad počnu one kupovine, pa posle Božića kad se isprave, to je ludilo. Ja u životu nisam, ne znam da ste vi to videli. Cipele. Dakle, ne možete da hodate po prodavnici cipela koliko je to sve razbacano. Dakle, nije samo kod nas. Da, ali šta je? Šta je tu glavni problem? Pa zato što je konzum... Ne, ne, ne. Konzumerizam. Dakle, rekao sam vam, pošasti je egoizam, narcizam, hedonizam, da samo ja uživam, da je meni dobro, hedone, čulno uživanje, i konzumerizam.
samo kupovina, kupovina predmeta i pretvorili smo se da je predominacija predmetnog sveta nad duhovnim, psihološkim, ljubavnim, kako god hoćete. To ne valja. Dakle, ne treba nam mnogo predmeta, vama ženama treba stotinu haljina. Kako imate neko pravilo, ne mogu da budem dva puta u istoj haljini? Što ne možete šta? Imate haljinu samo za jedan put, samo jednom da nosite. Ko to radi. Ali, profesor, malo ste rekli za samohranu majku, dakle, ima i tog faktora, dakle, ima toga, to se slaže nešto. Ali, ako kažete detetu da je važnije da dete zna tri pesmice Desanke Maksimović više nego što ima mobilni... Ali mora da pojede da bi naučio. To se slažem, hrana i to elementarne stvari, ali ne patike ove marke, ne znam, mobilni telefon, one marke i tako dalje u razredu. Stalno sam govorio profesorima. I smejavajte dete koje se hvali patikama te i te marke ili onoga, ismejavajte ga i objašnjavajte da je važnije ovo dete koje zna više te tri pesmice Desanke Maksimović, jer je to trajna vrednost, intelektualno obrazovanje i sve ostalo. Predmetni, postali smo robovi predmetnog sveta i što je najgore, često kupujemo ne sopstvene potrebe, nego zato što vidimo da je drugi neko kupio. I kupujemo neke stvari koje nama u suštini možda i ne trebaju toliko, ali eto, svi su to nabavili, pa treba i ja to da imam. A što je to zarazno kod mladih? Da, pa evo i na kraju možda i ovo što ste rekli opet ima veze sa depresijom, jer mnoge žene koje su depresivne idu u šoping, a u stvari sebe i svoju dušu ne izleče. Tačno, to je poznata stvar. A naravno još se osvete mužu i naprave mu finansijski fijasko. E da, to sam čula. Ako želite da se osvetite ili da mu zabibirate čorbu, prva stvar da ga uništimo finansijski. Idite, nakupujte stvari. Ja ne podržavam tu teoriju. Ja ću da odim i da zaradim svoj dinar i da mu dokažem da mogu sama i bez njega. E, ali to sad opet upadate u taj čuveni feminizam, a to znači em radite, kao što ovde radite uspešno, em kad dođete kući morate još da brinete dete, da kuvate, da ovo, da ovo i tako dalje. Sa zadovoljstvom sve to radim. Sa zadovoljstvom, ali malo se osjećate istrpljeni kad shvatite da imate duplo radno vreme. On sedi, čita novine i gleda... Ma, lako je kad si u ovoj fotelji. Svaki dan da radimo po 10 sati, pa bi videli kako bi sve to stigli. Puno vam hvala, profesore. Hvala vam. Hvala što ste bili naš gost. Meni je zadovoljstvo da gledam muški pol se zadovoljava, neću reći uzbuđuje, čulom vida. A gledati lepe voditeljke, pa kućete veće zadovoljstvo. Jeste. Ali meni bi bio lepši kompliment da kažete da ste imali dobre sagovornike, ali dobro, zadovoljit ćemo se i sa ovih. Hvala vam na komplimentu. Pošto ja znam jako mnogo viceva, kaže, tamo jedna kaže, ma znam, ti meni kažeš da sam lepa, zato što bi samo da sa mnom ono radiš u krevetu. I pametna si, kaže. Da, dodamo. Zakazujemo druženje i neku novu temu vrlo brzo. Hvala još jedno. Znači, i pametne ste. I pametne smo. Thank you.